Ovako, danas ću vam u ovoj lekciji pokazati kroz jedan zanimljiv primer kako možete na osnovu generalisanog pravila o izvodu proizvoda sa lakoćom da rešite neke zadatke umjesto da idete peški da se mučite sa rešavanjem i komplikovanim izračunavanjem. Ovako, ajmo da nađemo izvod ove funkcije od x minus 1 što množi x minus 2 što množi x minus 3. E sad je ovo malo složeniji, da kažemo, zadatak, a kada smo imali zadatke gde je bilo potrebno da se nađe izvod proizvoda, obično recimo množimo a puta b pa tražimo izvod, mi smo to tražili tako što nađemo izvod od prvog pa pomnožimo sa drugim plus izvod od drugog pa množimo sa prvim. E sad, ako mi iskoristimo generalizovano pravilo, ja ga ovdje neću pisati da ne bismo gubili vreme, ako se recimo jave tri neke zagrade, na primjer, koje množimo, to se rešava po formuli da nađete izvod od prve, a ove druge dve pomnožite. Pa onda nađete izvod od druge, pa množite sa prvom i trećom i na kraju nađete izvod od treće i množite sa prvom i sa drugom. Dakle, mi ćemo upravo ovdje primjenjivati to pravilo. Dakle, prvi izvod ove funkcije će biti jednak. Potrebno je da nađemo izvod od x minus 1, množimo sa x minus 2 što množi x minus 3, plus, pa ćemo sada naći izvod od x minus 2, pa množimo sa x minus 1 što množi x minus 3 i na kraju ćemo naći izvod od x minus 3 i množimo sa x minus 1 što množi x minus 2. I to je sada dalje jednako, ajmo to da sređujemo. Izvod od x minus 1 je jednak jedinici, pošto izvod od x je 1, a izvod od minus jedinice 0 je to konstanta. Dakle, praktično nam tu ostane x minus 2, što množi x minus 3. Slično tome u ovom drugom, kad tražimo izvod od x minus 2, opet se dobije da je to jedinica, pa nećemo pisati. Dakle, ostaje nam x minus 1, što množi x minus 3. I na kraju imamo kod ovog trećeg, ja sam ovdje zaboravio da stavim izvod, izvod od x minus 3 je zapravo jednak jedinici, tako da nema potrebe, pišemo, ostaće nam samo x minus 1 što množi x minus 2. I to je sada dalje jednako, sad ovo da sredimo, množimo sve iz prve zagrade sa svim iz druge, ja ću to malo da uprzam, znači kad pomnožimo te dve zagrade dobit će se x na kvadrat minus 5x plus 6, množimo druge dve zagrade, dobit će se x na kvadrat minus 4x plus 3 i na kraju kad pomnožimo ove posljednje zagrade dobit će se x na kvadrat minus 3x plus 2. I sad je potrebno samo to da sredimo, imamo x na kvadrat, x na kvadrat, x na kvadrat, to je 3x na kvadrat, imamo minus 5x, imamo minus 4x, to je minus 9x i minus 3x, to je minus 12x, imamo 6 i 3, 9 i 2, 11, dakle plus 11. I to je rješenje našeg zadatka. Dakle, korišćenjem generalisanog pravila za izvod proizvoda možete dosta lakše da rešavate ove komplikovanije zadatke. To je to za sada. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.